Ostaće te za uvek u Morave. Vidi ću ovdje stardinu. Da vam bacimo leba i sardinu. Zakači tamo. Prste kura ti. Veži namo, veži da. A jedi govna, sad nije se kura. Sad će nije se kupa, molim me kura. Jede se u kasti. Telefon, ej! Ovaj kokučak, bože. To je pošalješ kaj Stine. Telefon samo da ne sjebe. A šta ste se nabili tu?